Milica Popović, učenica je prvog razreda Srednje zanatske škole u Rakovici. Kako kaže, najviše je zanimaju radionice na kojima može da uči kako se priprema hrana, a boravkom u školi je izuzetno zadovoljna. Po škole mi je ovako super. Dobro sam se snašla i super mi ide skroz. Dobro. Reci mi, učestvuješ u nekim radionicama? Pa učestvujem u radionicama tamo gde se priprema hrana. A zbog čega? Šta ti se tu dopada? Pa dopada mi se kako se priprema jelo. I to me zanima i to bih htjela da radim u budućnosti. Mateja Mitrović ima poremećaj govora i sve dok nije krenuo u školu nije znao ni da čita niti da piše. Kako kaže njegova majka Jelena, tokom rada sa zaposlenima ove škole, Matejin napredak je ubrzo počeo da se vidi, sve do trenutka kada je uspeo prvi put da poveže reč sa slikom. Radio je sa nastavnicom Suzanom Dropnjak, ona mu je predavala taj najvažniji predmet osnove tehnike rada i naučila ga da piše i da čita. On je neverbalan, ali gleda reč i zna da spoji sa predmetom, sa slikom predmeta. To je bilo jako značajno za nas, zato što pomoću pisane komunikacije on sada može da napiše i svoje potrebe. I to je za naš život jako značajno. Senzorna soba potpomaže stimulaciju sluha, vida, dodira i mirisa. I mesto je gde osobe sa poremećajem senzorne integracije mogu da razvijaju svoje senzorne veštine, ali i da se oslobađaju napetosti i stresa. Već smo poslali kolege na edukaciju gdje će imati priliku da od stranih eksperata prođu određeni niz obuka i onda će sve to krenuti da se primenjuje od sljedeće nedelje u radu i sa učenicima, s tim što ćemo imati obavezu, znači da sve kolege sa jedne strane prođu tu obuku zahvaljujući ljudima koji su nam napravili tu senzornu sobu. Srednja zanatska škola u Rakovici je jedna od 6 izabranih škola koje su renovirane uz pomoć sredstava dobijenih putem konkursa Da rastemo srećni. Pored opremanja i rekonstrukcije škola, projekat fondacije Ane i Vlade Divac Da rastemo srećni obuhvata aktivnosti koje su namenjene deci, porodicama i nastavnicima. U svakoj od 6 opština koje su uključene u projekat u toku su radionice za decu i roditelje, kao i veliki broj sportskih, kulturnih i društvenih aktivnosti.